i gazdinstvo Đorđević na ovogodišnjem sajmu Sira i Kačkavalj. Eto, da čujemo da li ste prvi put ovde, kako ste do sada zadovoljni odazivom Piroćanaca? Obzirom da je jak pljusak na polju, nadamo se bit će bolje. Da stane malo kiše, ljudi su obavešteni, nego je pristup dolazak ovde, morali smo ovde da se smestimo, neće treba arhiv, arhivu dvorišta, da budemo gde je naravno i veći prostor, ali nema veze, družit ćemo se i ovde danas. Inače, nismo prvi put, ovo je druga manifestacija na kojoj se pojavljamo. Da kažem da se naše gazdinstvo bavi proizvodnjom dunje, imamo naš pčelinjak, pa eto, ajde malo da nas ljudi vide šta radimo. Šta sve ima od, kod vas ovde od toga sortimana i koliko se dugo bavite proizvodnjom? Već 10 godina gazdinstvo postoji, dunje su u 9. godini za sad. Već ulazimo u punu, već ulazimo u punu i mogu da kajem da smo prezadovoljni, napravili smo jednu dobru priču, bar tako kažem. Napravili smo dve vrste rakije, obična dunja, babaroga, tako je dobila ime zbog toga što 90% kaže je rakija, ti je babaroga, to je barik dunja. Mi smo počeli od 2015. da radimo i ovo je recimo 2016. godina, 6 godina mora da dođe, pa tek ono ide ovaj, na degustacije i na probu. Evo, ja sam sada probao babarogu i mogu da kažem da je stvarno specifičan ukus. U čemu je u stvari tajna, ako možete da odete? Evo, nije problem. Tajna je u hrastu, tajna je u nekim tost varijanti opaljivanja. Recimo da barik, šta znači to? Znači, francuska je reč, naravno, znači da se bore pali unutra i tako odležava rakija izvesno vreme, postoje se vadi. E, sad je tu, kako ćete vi, da li će ovako duže, dobijete intenzivnije ukuse i mirise drveta ili ćete kraće, to sad sve zavisi od proizvodjača sam. Mi smo našli tu neku notu koju se ljudima sviđaju, evo tu smo da smo kažu da je stvarno dobro. Bitni su ovakvi sajmovi za promociju, je li tako? Da, bili smo, da ne kažem, 20 do sigurno, možda i više sajma. I u Beogradu smo bili na sajme, hrane i piće, isto smo tako dobro prihvatili. Imamo poziv za Novosadski sajam da se pojavimo tamo. Vidjet ćemo, evo sad sledećeg vikenda smo na sajmu Krompira u Dojkincima, zvali su nas Gorepa, bit će to dobra priča.